Ministre, rekli ste, ti propisi su stavljeni van snage i nije bilo u tako bliskoj prošlosti takve situacije. Mi se i većina u ovoj sali vrlo dobro srećamo kraja 90. godina. Sećamo se situacije u oblasti i stanja u oblasti informisanja i sećamo se kako je organ za prekršaje u Masarikovoj ulici dan za danom izricao drakonske kazne za razne novine i gasio novine jednu za drugom. Jedna od tih novina je bila i Dnevni telegraf, koja je dobila drakonsku kaznu, a posle, pošto nisu uspeli da je ugase, Ćuruviju su ubili. Dakle, posledice onoga što radi sud za prekršaje mogu biti strašne. I zbog toga, koliko sam shvatio, i druge poslaničke grupe se slažu sa tim da makar onemogućimo da se uredbama mogu propisivati prekršaj, da vlada kao izvršni organ može da propiše nešto za što mogu biti kažnjeni svi građani u ovoj zemlji. Ja sam u tom smislu spreman da mi napravimo ispravku amandmana ili da se zakaže sednica odbora za pravosuđe gde bi zajedno na sednici odbora taj amandman formulisali zajednički na jedan drugi način i da izbacimo iz zakona uredbe, a da ostane sve ono što se odnosi na lokalnu samoupravu i autonomnu pokrajinu Vojvodine.